U ovom videu ćemo raditi sa klasama koje će biti u eksternom, odnosno spoljnom fajlu. Najpre ćemo napraviti eksternu klasu. Idemo na Project, zatim Add Class. U prozoru koji se otvorio odaberemo klas, a zatim upišemo ime koje želimo da dodelimo toj klasi, ali nikako nemojte da obrišete ovo .cs. Ja ću upisati eksterna klasa i idemo na Add. Ono što sada možemo da vidimo je da se na desnoj strani pojavila ova nova klasa, evo je ovdje. A također se i otvorila nova kartica. U novoj kartici je Visual Studio već ubacio potrebne parametre, tako da je to super. Sada ćemo u ovoj novoj klasi da napišemo neke varijable koje ćemo kasnije koristiti u našoj glavnoj klasi koja se zove program. Definišemo neki integer x i vrednost 5. Ispod definišemo i string rečenica i ubacujemo neki tekst. Sada se prebacujemo u klasu program gdje ćemo da koristimo ove varijable. Pišemo eksterna klasa i vidimo da je poplavilo, što znači da program već prepoznaje ovu klasu. To je zato što se ona također nalazi u našem default namespace-u program. U nastavku pišemo objekat 1 jednako eksterna klasa. Dakle, upravo smo definisali prvi objekat. Sada ćemo kroz taj objekat da koristimo naše varijable. Pišemo console.writeLine u zagradi objekat 1, tačka, i sada na ovoj listi vidimo da nema naših varijabli koje smo napravili. Zbog čega? Pa zato što ova klasa nije javna, to jest klasa program nema pristup eksternoj klasi. Ovo ćemo rešiti vrlo lako. U kartici eksterne klase ispred klas ćemo dodati reč public i time će ova klasa postati javna. Ako bismo sada probali da napišemo .x, vidjet ćemo da program i dalje ne radi, odnosno da greška i dalje postoji. Razlog za ovo je što smo eksternu klasu učinili javnom, ali ne i varijable koje želimo da pozovemo. Vratit ćemo se u eksternu klasu i ispred varijabli x i rečenica napisati public. Sada se vraćamo u klasu program da pokušamo ponovo. Evo, varijable su sada vidljive. Pišemo x i nakon zagrade tačka zarez. Hajde da sada probamo da pokrenemo program. Super, naš program sada radi. Poenta priče je da sve što želimo da bude dostupno van eksterne klase treba da bude označeno sa public. O tome nešto više kasnije. Ovdje je još važno reći da klase uvek treba koristiti radi bolje organizacije. Recimo, u jednoj možemo definisati polja i metode, a u drugoj raditi nešto sa njima. Toliko u ovom videu, a mi se vidimo već u narednom.